Može se reći da novi slankamen predstavlja pravi raritet u svetu srpskog voćarstva. Naime, za samo par minuta vožnje tamošnjim atarom, lako je uočljivo koliko se poslednjih godina ovaj deo razvio u jedan od najmodernijih voćarskih centara Srbije. Prate se najsavremeniji trendovi u uzgoju jabuke. U velikoj meri se podižu i protivgradne mreže, a voćarima ide na ruku i zemljište koje doprinosi visokom kvalitetu voća. Ipak, da se slankamenčani zaista razlikuju od svojih kolega, govori u prilog i činjenica da ovdašnji voćari veruju da udruženi mogu postići daleko bolje rezultate na tržištu, te u novom slankamenu uspešno posluje nekoliko voćarskih zadruga. Naša ekipa je posetila zemljoradničku zadrugu Slankamenka. Unutra je vrvilo kao u košnici, pakovala se roba za poznatog kupca i činilo se da sve ide kako treba. Ipak da ne bude tako, pobrinulo se nebo. Pozahladnelo je vreme, cvetanje je počelo ajdareda. Kao prve sorte, ove ostale sorte će sačekati još koji dan. Nema pčela, hladno je vreme, jutro se bila nula. Evo sad, dok ovo snimamo je 5 stepeni. Bili smo u polju. I generalno nije povoljna situacija. Imali smo mraz prošle nedelje, ima oštećenja, voćnjac ima od 10 do 90%. Nije nigde 100%, ali je velika oštećenja su. 80-90% u nekim delovima atara. Po prognozama treba da bude opet neka kiša sledeće nedelje, od nedelje do srede, opet 3-4 dana kiše. Opet u tom nekom punom cvetanju i ostali sorti, što opet nije povoljno. A sad, to je viša sila, mi tu ne možemo pomoći tome ništa sad, kako bude. Mi ćemo dati ono što je od nas, što mi možemo pomoći, a priroda je tu. Iako je, kako smo čuli, sezona krenula kako treba, te su voćnjaci izašli iz zime u odličnoj kondiciji, martovsko, a posebno zahlađenje sredinom aprila doprineće većoj angažovanosti voćara u zasadima kako bi predupredili značajnije posledice na svojim voćkama. Da, moramo posvetiti više pažnje zaštiti. Malo raditi hemijski, da ubrzavamo to cvetanje, da popravimo u stvari zametanje plodova. I mora se uraditi tretman dva više zaštite hemijske radi ovih padavina zbog kiše, zbog venturije, čađave krastavosti. Ona je sad bolest broj jedan trenutno u ovom periodu. Što se tiče insekata, ne radimo ništa, jer sad je cvetanje krenilo. I to malo pčela da ne poubijamo, da ne oteramo. Ajdared je već počeo da cveta. To je sorta koja ima najranije cvetanje, a ako ovaj hladan talas potraje, postoji velika bojazan voćara od znatno umanjenog roda. To je nepovoljna stvar, pošto je ova sorta jabuke najveći tržišni adut slankamenčana. Trenutno se pokazalo da je jedna od... Ne znam da li je najisplativija, najerodnija je, najlakše se prodaje. Recimo u ovoj hladnjači ima nekih 12 komora, od 12 komora imamo 3 komore do 4, ajder 8 komora su sve ostale sorte. A sve ostale sorte ove godine idu po istoj ceni kao taj ajder. Navikli su voćari na izazove koje im iz godine u godinu zadaje sad već ekstremno nepredvidiva klima. Imaju načine kako će se izboriti sa tim izazovima, pa im to trenutno i nije glavna briga. Ovih dana veće glavobolje im zadaje smanjena potražnja za njihovom robom. Najviše Poljska nam je konkurencija i dalje ta jabuka ide iz Poljske za Rusiju, mada se priča kao sankcija, ali to i dalje ide preko Moldavije, preko Belorusije, tako da nam je i to problem ove godine. Krenilo je lepo, ali sad je zastoj. Generalno je zastoj, mnogo sporo ide. Jako male količine robe se poručuju. Evo ovde sad što se bira, to je sve jako malo, to se radilo pre duplo više. Naredni mesec je ključan, ističe gospodin Tadić, pošto potražnja za jabukom jenjava sa pristizanjem prolećnog voća, jagode, trešnje, kajsije ili breskve. Prošle godine u ovo vreme iz hladnjače je plasirano gotovo pola količine koje su bile na lageru, a ove tek jedna trećina. Sve to utiče na krajnje bilanse, a čini se da je za celu situaciju najzaslužnija činjenica da su Rusi počeli ozbiljno da ulažu u podizanje voćnjaka u svojoj zemlji, a poznato je da su oni najveći kupci srpske jabuke. Oni imaju manja potraživanja iz Rusije. Mnogo oni podižu, Rusija mnogo ulaže u svoje voćnjake. Država daje velike subvencije, maltene, kako mi imamo informacije, do 100%. I oni će za koju godinu garantovano kao sa svim. To mi možemo da se nadamo samo nekoj lošoj godini kod njih, pa da
mi našu robu ćemo plasirati kod njih u narednih 4-5 godina. Jer milioni sadnica se izvoze što iz Srbije, što iz Holandije, što iz Italije za Rusiju. Oni su od uvoznika, znate i sami, svi poljoprivredni proizvoda postali sad jedan od glavnih izvoznika u Evropi. Ajde u Evropi, da kažem, u ovom našem delu sveta, izvoznici hrane. Tako je sa jabukom, oni će postati izvoznik jabuke za 5 godina. To je i razlog zašto naši voćari moraju da traže nova tržišta. Naša budućnost je Azija, Indija, Indonezija, taj Bliski istok. Isto sa nekim sortama, znači oni isto imaju neke svoje zahteve. Kod njih su zahtevi isto kako opet čujemo od kupaca, to što se pakuje, pakuje se sitnija jabuka. Dok Rusi traže opet ekstra krupnu, Azija traži sitniju jabuku, znači da je jedna jabuka dovoljna da se pojede iz jednom, da se ne baca. Mi smo naučili da jabuku kupujemo što krupniju i što veću. Da, smatrajući sa tim da je to kao neki kvalitet, međutim oni ne. Imali smo jedan izvoz pre 4 godine, 5 za Iran. Ispakovali smo dva kontejnera lepe, jabuke Granny Smitha. Išli smo u toj nekoj kalibraži koju mi radimo 70 plus, a to je bilo i preko 80. Što je dozvoljeno, normalno. I čovjek više nije uzimao, došao je sljedeće godine, tražio je samo sitnu robu. Ništa nije zaradio na toj robi, jer kaže, tamo su mnogo člane porodice. A oni ne seku, ne dele, nego daju po jednu jabuku svakom članu porodice. Iako je izazova sve više svake godine, Slankamenčani dalje ulažu u svoje zasade. Uglavnom se ne proširuju, već isključivo modernizuju i podmlađuju. Ali i to samo po sebi predstavlja ohrabrenje. Čini nam se ipak da ovde ima mnogo znanja i snalažljivosti kod lokalnih voćara i da su ove izazovnije godine samo jedan kratkotrajan pljusak. A posle kiše uvek dođe duga.